Kako mi šiške ovako idu? A čekaj, ja nemam šiške, da. Kad uđe konju u masu, svi se razlete ovako, ne zna kući da pre da beže. Tako ćemo sad igrati hekerima. Kad ide, uleće, izleće, bega, jako je brz konj, jako je onako, da kažem, živčan i sjajan, jeli, možemo ga zvati sjajni konji, kao ona pesmica My horse is amazing. Krenite, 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 udrite ga. Udrite ga. Nisam otišao na drugaricin rođendan, samo zbog SN-ovog streama. Au, brate, a se ti spalio, na rođendan ima da se jede, ima da se pije, ima lepi žena. Ja ne bi nikad ostao za SN-ov streama da ne odem na rođendan, nikad ne bi to radio. Otišao bi lepo na rođendan, pa torta, pa kolači, pa sok. Jedeš dok ne pukneš. Pa ono, devojščice, pa malo desi lutkice, jesi gledala novi spot od Marcella? Jesam, jesam, ja, baš je dobar. I onda kao malo o novom filmu Leonardo DiCaprio, pa jesi gledala ovo, jesi gledala ono. Jao što mi se sviđa nova pesma od Elitog odreda. Ja, baš je dobra. I onda posle ko te prati kući, devojčice, i onda malo. Hajde da sratimo na limunadicu, pa uzmete broj. E, sinovi mi, kaki streamovi, ja ne bi ostao. Ne gledam nečiji stream, a da imam rođendan da im... Upali Nightbota, ja uvijek zaborim na Nightbota, ajde upalit ćemo ga. Nije neće Nightbot da se druži, s nama uvijek pobegne. Ne znam što, brate, mi smo baš dobra ekipa, baš smo fini, onako ljubazni. Slušamo Elite odredi Marcella. Urbani smo. I on neće da dođe. Ja, tu je Zeda, beži, evo Zede, be, o, četvoro ih je, opa. Upalit ćemo petu brzinu, no njih, ho, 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 a daj, zavalo! Sad će da me ubiju cigani. Cik cak, cik cak, ne mogu da me pogode ako idem cik cak. Cik cak taktika, ne mogu nikada me pogode, ja, kaki se on ubavi. Nisu čuli za cik cak taktiku. Uvijek se krećete u cik caka da svija puno ljudi, pošto niko živ na svetu neće očekivati da će se vidjeti cik cak. Znači, ne postoji tog čoveka. Plus ima milijardu cik cak putanja, a niko ne može to da provali, tako da. Samo idite cik cak. Dođi stanovo nekog njih. Viđa ćeš da pobjegneš sjajnu konju. Kako je on uzao double, a ne ja triple? Kako je to moguće bre? A, sjajni konj ostavlja killove jer je sjajan. Kad će Riot da nam da refund? Dok si ti živ, neće sigurno ti da refund. Hekarim je glavni buy and sell. Nema bolje konje od Hekarima, ne. To se nadaleko pričalo. Ljudi koji su pogledali zube Hekarimu su rekli ovo je najbolji konj. Mada su retki oni kojima Hekarim dozvoli da mu pogleda u zube. Morate da prođete test. Treba da ukradete magični deo repa od Ari, ovaj jedan, da iščupate. Imala je više, ali su neki ljudi iščupali. To naraste svaki godine po jedan. Svaku sezonu naraste jedan ovaj novi rep kod Ari. To ne znam da li ste primetili, ali strogo čuvana tajna. Onda morate da, ovaj, da povratite izgubljeno oko Lisina, koja se nalazi na vrhu planine. One u Noxusu ima neka planina tamo, ne znam kako se zove. Morate da odlomite komad sante leda iz koje se istopio gnar. I tek kad sve to skupite, onda će vam sjajni konj Hekarim dozvoliti da pogledate u njegove zube i da vidite koliko je u stvari jak. Odigrat ćemo jednu. Jednu ćemo da odigramo. Gledajte kako sjajni konj dobro igra. Gledajte, op, op, leva, desna, 1, 2. Okret, okret, digni ruku gore. Zvrti repom iako je šaren. 1, 2. Da kupimo item i da begamo. Kakve su samo pesnik, bože moj. Jesi grobar? Nisam, brate, ja studiram još uvek. Ne radim kao grobar. Ovaj lisin će da vi ubistvo, naravno, zašto je lik nula čoveka. I naravno neće, sad će ga ubiti ovaj guzitelj. Ubi ga guzitelju, ubi ga! E, ovaj guzitelj razočara si me. On se zove lik guzitelj, koji bog! Guzitelj, sad će da umre, 100%. Može guzitelj da ga naguzi samo tako. Ja sam tek sad shvatio da se ovaj lik zove guzitelj. Morat ću ga doći za prijatelja. A ne mogu punca. Šta znači sinu i manjače, to ti je bend. Kao Elite odredi, samo malo bolje. Ou, ali je uterala džana ovima. Dobio sam 20 golda besplatno, ou. A joj, sad će invadiju red buff, ili moguće, koji njima džangler? Imaju dva džanglera, ne imaju šaka, šta je šako top lane? Ne mogu da verujem. Dupli invade, bogati. Ajde napadni ga, nešto uradi, skoči. Skoči, potrči, prevrni, okreni, AD carrier nemaju.
A ti trčiš meni. Možeš da rimujem na streamu. Biće jedan stream da ću sve govoriti u rimi. Kaka je ovo bila dominacija, kaka je ovo bila. Juju, kaka taktika, flashuj se iza, okreni, obrni. Luci ga na nazad u svoj tim vrni. Sve može i u rimi da se kaže. Ako je rima, ako se rima onda je istina. Rima, rima, ko rimuje puno. Dosta poena ima. Rima, rima. Rimujte, deco. Jer ko rimuje često, pobedi ih vešto. Neću više da rimujemo, većao. Ja sam iz Hrvatske, nadam se da nije problem, veliki idol mi je Kale. To je bio problem 30% ljudi koji mene gledaju iz Hrvatske. 60% Srbija, 30% Hrvatska i ovo ostalo Kilimanjaro, Kambodža, Južnoafrička republika, Kongo, Trinidad i Tobago, Kuba.